На основу нашег предлога, главни одбор Удружења војних пензионера Србије Београд на својој седмици одлучио је да за успешну сарадњу у протеклом периоду додели захвалнице, и то доктору Александру Ћирићу, начелнику Пиротског управног округа. Честитам и захвалјем се у име Удружења на помоћи кој сам. Zahvaljujem vama, pozdravite generala Draganjca i brzo odmora ako želim. Hvala najviše. Magistru Vladanu Vasiću, predsjedniku opštine Pirot. Prenesite naše čestitke i zahvalite se stvarno na razumevanju prema našeg druženja. Hvala. Apoteci Snežana, vlasnice Snežana Tasev Živković. Hvala na ukazanom poverenju. Takođe, opštinski odbor Pirot, Udruženja vojnih penzionera Srbije, odlučio da da određeni broj zahvalnica za uspešnu saradnju u proteklom periodu. I to, kompaniji Dunav osiguranje filijala Pirot. Puno hvala na saradnji. Hvala, puno uspeha u radu. Hvala najviše. Nastavit ćemo saradnju. Televiziji Pirot, DOO iz Pirota. Čestitam, hvala. Nadam se da ćemo imati uspešnu saradnju. Čestitam i vama i da još dugo trajete. Televiziji Pi kanal Pirot. Čestitam, hvala i nastavit ćemo ovaj vam. Radiju plus Radio Pirot.